šta je sa onima koji kada vi tako nešto kažete, oni kažu ja u to ništa ne verujem? Pa vidite da li da se vam to onda kažem. njih dotiče ili se ne dotiče? Pa vidite da vam kažem, ja uglavnom ne pričam. Ovo je bila moja prijateljica, pa je to tako meni slobodno izletelo. Mene ako neko nešto ne pita i ne traži od mene to, ja to ne pričam. Retko se desi da baš izleti iz mene da sam nesvesno nešto rekla. To se retko desi jer se stvarno kontrolišem, ipak imam neke godine gde sam naučila sam kontrolišem kroz 35 godina rada, razumete? Ali ljudi koji bi mi rekli da ne veruju, uglavnom mi se ne javljaju ljudi koji ne veruju. Ima onih koji kažu, pa znate, ja ne verujem, ali ipak vidim da mi nešto ne ide u životu, pa da mi vidite da li sam pod crnom magijom ili nisam. Ja kažem, pa bi verovali ili ne. Znači, vi doživljavate to što čuvam ja sad reći, je li to tako ili jeste? Pa onda, znači da ipak postoji. Mada mislim da svi mi verujemo bar u neku energiju i da nešto postoji. Verujemo u Boga. Verujemo i u Boga i u energije. Vidite, sve je energija i vi ste energija i ja. I mislim, svi su energija neka. I što kaže i taj kućni ljubimac ima dušu i svoju energiju i svoj put i sudbinu, a kamoli čovek. Znači, postoji Bog normalno, ali postoji i sudbina koja je zacrtana, mada je svima ostavljeno, kako da kažem, jedan pravi zacrtani put i jedan onako paralelno sa tim. Pa uglavnom ljudi može da izaberu da li ćeš ovim putem da ideš ili onim. Uglavnom je to ostavljeno, znate. Sad jedino ako je uticaj crne magije, negativne energije na čoveka, pa on krene stramputicom da ide, uopšte ne živi svoj životni put. Jako često se meni u praksi. Kako dođe sad? Ja sam zaista laik u ovoj oblasti i moram da postavim laička pitanja. Kako dođe do toga? Dođe do toga da, recimo, ako je čovjek pod crnom magijom, negativnom energijom, pa znate šta, postoje dve stvari kako se to dešava. Uglavnom danas živimo u nekom svetu verojani prijateljima, nažalost. Retki su oni koji ti zaista iskreno od srca žele svu sreću i dobro. Ima ih, ne da ne, ali ajde da kažem 50%, 50%. I sad, ljudi se bave, nažalost na TikToku i svuda ima rituali kako se radi crna magija. Ljudi jednostavno eksperimentišu, aha, ovaj mi je neprijatelj, ovaj me mrzi, ovaj me spotako, sad ću ja mu se osvetim. Rade tu crnu magiju ljudima i prizovu im tu negativnu energiju. Međutim, dešava se da ti niko ništa nije uradio loše, ali si nagazio na ulici nešto što je nekom drugom namenjeno. Zle sile, nažalost, svuda postoje oko nas i jednostavno se prikače za čoveka i onda krenu da mu, što bi ja rekla, narušavaju život i psihu i jednostavno dođe do crne magije. Sad da se vratim na to kako ode s tramputicom. Pa jednostavno, meni se javljaju ljudi i kaže, pa svi su mi donjaci astrolozi rekli da ću se udati, ne znam, u 25. godini imati 2 dece, ja sad imam 40, nisam se udala. Ona je sve vreme pod crnom magijom. Jednostavno joj se ništa nije dalo u životu. Ljubavi, veze, završavaju se pucanjem. Evo, dobro, jasno. Mislim, nije mi jasno, ali da. Ajde ovako, kako u vreme Baba Vange Bugarska nije postala najmoćnija i najbogatija zemlja na svetu? Zašto mislite da je trebalo? Pa zašto ne bi trebalo? Mislite zato što je Vanga bila tu ili šta? Pa da, zašto nisu iskoristili njeno znanje, njeno predviđanje da prosto prosperiraju kao država? Pa vidite, jako puno i u drugim zemljama postoje jako puno vidovitih ljudi. Nisu kao Vanga poznati, ajde da kažem, u ilegali, pa opet niko nije iskoristio. Razumete? Ljudi jednostavno, ja mislim da se ona više proslavila i posle smrti nego dok je bila živa. Razumete? Jer ljudi čekaju da se to nešto desi da bi se uverili u to. Koliko sam ja puta baš na vašoj televiziji, Happy televiziji, bukvalno u tančine rekla kad će biti poplava, gde će biti...